Strelac i lekcija mudrosti u veri. Tvoja duša je rođena sa mapom u rukama. Oduvek znaš da negde postoji više, dublje, šire. Tvoj pogled traži horizonte koji drugi ne vide i zato često zaboraviš da su najvažnija putovanja ona koja vode ka unutra. Tvoj duhovni zadatak nije da pronađeš sve odgovore, već da naučiš da živiš s pitanjima. Tvoja vera te vodi, ali ponekad postane beg. Kad te stvarnost zaboli, ti joj okreneš leđa i potražiš smisao negde daleko. Ali Bog ti ne govori kroz daljinu, već kroz ono što ti se dešava danas. Tvoja istina nije u knjigama, ni u kilometrima, već u trenutku kada zaista razumeš da sloboda ne znači bežanje, već prihvatanje. Učiš da tvoja radost ne mora da ima publiku, da tvoj osmeh ne mora da krije umor, jer mudrost o kojoj sanjaš nije nagrada, već posljedica tišine posle putovanja. Tvoj duh će uvek želeti da širi, ali tvoje srce sada uči da mir nije u pokretu, nego u verovanju da si već tamo gde treba da budeš. Kada shvatiš da smisao ne moraš da tražiš, jer te on već pronašao, tada postaješ ono što jesi. Učitelj svetlosti koji ne propoveda rečima, već životom. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj video o strelcu. Vaš astrolog i ja.